Ovde je pevanje. Ti si, pretpostavljam, iz Bosne, je li tako? Ne, ja sam Beograd. Beograd. Ti si Beograđan. Tako se peva u krugu dvojke, sine, veruj mi. Vrlo delikatna stvar. Ti si Kobe beef. Komad tog mesa je preko $300. Jer žiri osjeća Idemo! svaki pogrešan ton. Ti vodiš ljubav kako pevaš. Znači, tvoja žena spava, prijatelju. Kada se njihova mišljenja Možeš li izbaciti to seljački? Pa ne mogu. nađu u disharmoniji. Nije to thriller, to se zove ukras. Thriller je ono... To je kurbla. Ne moraš se sprdat sa poslom s kojim se i ti baviš. Desit će se show Da bi ovo za Bosanca pred crkavanje motor najbolje radi. Bože, oprosti mu, ne znaš šta to. koji morate doživeti. Zvezde Granda. Nova epizoda. Subota u 21 na Prvoj.